Građevinska sezona u Pirotu i okolnim selima je u punom jeku. Saobrećeni poligon u Prisjanskom naselju, trotoari u ulici Gradašnički put, ulica Kraljevića, Marka, Čkajove, Zmaja, Svetogorska, Moravska, dva sokaka u selu Mali Jovanovac, dva sokaka u Gnjilanu i put do seoskog groblja, sokak u selu Barije Čiflik i put ka selu Vojnegovac, samo su neki od najznačajnijih projekata koji su do sada realizovani. Trenutno su aktualni radovi u ulici Save Kovačevića. Pre neki dan je krenula realizacija prve faze projekta uređenja ulice Save Kovačevića. Kad kažem Save Kovačevića, mislim na drugi deo ulice koji gravitira ka starom poligonu i oko novog bazena. Tu će biti uređena saobraćanica, postavljene sve instalacije i tu će biti budući parking za posetioce otvorenog bazena. Dru... Volimo da pitamo kolika je vrednost te investicije. Ta investicija u prvoj radova. fazi je 37 miliona dinara, izvođač je firma Drumovi, a u drugoj fazi radova, koja je takođe predvidjena projektom, radit se kružni tok na sastavu ulice Milivoja Manić i Save Kovačevića i radit se ulice Save Kovačevića, da kažem, nizvodno ili naniže do Ljubavnog mosta. To nije sve. Takođe radi se jedan sokak u novoj bolnici, tamo je vodovod zamenio vodovodnu mrežu, to je da kažemo ispod bolnice s leve strane jedan od, od tih sokaka gde, gde su imovinski odnosi rešeni postoje nekoliko takvih sokaka i projekat za urađenje svih tih sokaka ali radimo tamo gde se reši imovinski odnosi ovde je to učinjeno i pristupili smo u realizaciji a, tog te male investicije također radi se krakulice Takovska gde je postojao problem sa odvodnjavanjem vode, zadažavala se voda tamo nema nažalost instalacija odnosno nema kanalizacije, tako da sada pokušavamo prirodnim padovima da regulišemo odvođenje vode, vidjet ćemo, naravno sada ćemo uspeti u tome i u sledeće, naravno, rehabilitacija kolovoza. I radi se u selu Petrovac, ulica do škole, takođe radovi koji su ukranili pre nekoliko dana i očekujemo da vrlo brzo budu gotovi. U nastavku sezone planirana je rekonstrukcija Kosmajske i Radničke ulice, ali i delova ulica Slobodana Jovanovića, Visočki put, radiće se u selu put do Groblja, Gradska uprava opredelila je dodatnih 60 miliona dinara za pojačano državanje ulica u gradu i selima, tako da će biti još projekata kada se taj tender završi.